Automedia. Vožnja u kojoj mašta postaje stvarnost. Intervju. Kada se pojavila u ulozi stoperke, bilo je jasno da će mnogi zastati i oslušnuti šta ova stoperka ima da nam kaže. Iako je potekla iz benda TAP 011, pravu slavu stekla je kao solo izvođač. Ili je volite, ili je ne volite, ali jedno je sigurno, ne može vas ostaviti ravnodušnim. Važi za osobu koja nema dlake na jeziku. Moje ime je Goca Tržan, vi ćete u današnjoj emisiji koja se zove Automedia čuti sve ono što ste inače imali prilike od mene da čujete, a to je uvijek i samo istinu. Ja govorim sve ono što drugi misle, a drugi ne, a ne smiju da kažu. www.autobrief.com Autobrief. Sadržaj koji osvaja. Autobrief.com. Odmah nakon završenog Budanskog festivala pozvala sam Gocu Tržan da pitam kako je bilo. Pa kao i na svakom festivalu rekla je. Potom su usledila moja mnogobrojna pitanja o njenoj karijeri, načinu života, interesovanjima. Intervju. Emotivna i ambiciozna žena. Ja bi tako najbolje opisala Gocu Tržan. Ti se baviš muzikom, a uspela si čak i da se oprobaš kao glumica u nekoliko projekata. Tu je film Seljaci, Balkanski sindrom, mada si najzapaženija bila u seriji Selo Gorije bave se češlja. Da li planiraš da nastaviš karijeru i kao glumica i kao pevačica? Pa ne. Iako me Radoš Bajić angažovao ponovo da se vratim u seriju i piše za mene ulogu, bar mi je tako rekao. Ali to je više onako izgled koji meni puno znači, a sad kao da se time baš bavim i da od toga živim sumnju. Znam da si pokušavala da upišeš glumačku akademiju. Da, posle 10. Beogradske gimnazije, probala sam da upišem akademiju i glumu sam pokušala da upišem i ušla sam u žizbor, to je bio onako najbliže glumi što sam se tada približila, međutim evo sad sam uspela, ne znam s kojim spletom okolnosti da budem deo najgledanije ikada balkanske serije snimljene u novim prostorima. Recimo, koliko je posao kojim se baviš, to je muzika, stresan i da li ima suvete među pevačima? Pa ima kao i među koleginicama u pošti. Mislim, potpuno je to isto, samo što je ovde malo veća lova u igri i malo je sve otvorenije, javnije, prosto ima više neka, kako bih ti rekla, javnost ima više uvida u sve to. Generalno ništa to nije ta sujeta i ta neka animoziteti manje nego u bilo kom drugom kolektivu. Ali mi se danas srećamo sa tim da mnoge estradne umetnice, da ih tako nazove, se pljuvače po novinama i to. Pa, uzgled i to, pa me zanima kako se danas dolazi do neke karijere, da li su to te skalne novine? Kako ko, zaista, ja mislim, apsolutno, nemam ništa protiv, nego niti mogu da imam nešto protiv, niti se baš time mnogo bavim, da razmišljam o tome kako će ko da se postavi u celoj priči. Zaista svako ima pravo da radi i da vodi svoju karijeru i svoj život na način na koji smatra najbolje. A šta je sada najvažnije za uspeh u karijeri? Da li je to izgled, nastup ili talent? Kako u čijoj? Opet. U mojoj karijeri je apsolutno harizma najbitnija i moja interpretacija i ono što ja i to da me ljudi veruju, moja iskrenost i moja prirodnost onako u svakoj situaciji. Znači, kad sam ja u pitanju. I zato i trajem punih 15 godina, verovali ili ne. Znači, ja sam bila i debela, i mršava, i ružna, i lepa, i kratko ošišana, i ovakva, i onakva, pa su me ljudi isto voleli. Mislim, komentarisali su, oni su me isto voleli i dolazili na moje koncerte. Prema tome, zastavno zavisi od osobe do osobe. Ako izuzmemo muziku i s jedne strane i glumu, koje su još tvoje strasti? Šminkanje, ja sam make-up artist, mislim u suštini. Svaki put kad se pojavim na televiziji, uglavnom sam sama našminkana i sama to radim. Moja strast je kuvanje, moja strast je šetnja, moja strast je priroda, moja strast je čitanje, knjige su moja velika strast. Ja sam nenormalan broj knjiga pročitala u životu, zaista. Da li još uvijek igraš fudbal? Znam da si igrala za Lavice. Ne mogu sada, zaista, stvarno imam previše obaveza, ali sam svoj humanitarni rad baš onako ostvarila na raznim frontovima. Ti se baviš i ronjenjem, to sam negdje pročitala da imaš čak i dozvolu da roniš svud u svetu. Gde se ronilo do sada i šta za tebe predstavlja uopšte to istraživanje morskih dubina? Ja sam osoba koja se sa svim svojim strahovima susretala licem u lice i tako sam ih pobeđivala. Mislim da je to jedini način da se to dobro uradi. Ja sam imala stravični strah od dubine. Imala sam strah od tog crnila dole, jer nemam pojma šta se dole dešava. Onda sam rešila da idem na ronjenje. Položila sam ispitaj i završila sam ronjeničku školu u Rosama. I ronila sam tamo po Crnomorskom primorju uglavnom. Nisam imala prilike da
vidjeti negde vani, ali evo idem sad za Tursku, pa ću verovatno i tamo malo da iskoristim svoj ronilački talet. Kako to izgleda kada si skroz dole? Ronila sam na 20, odnosno 30 metara dubine na Žanjicama, gde postoji dole, znači eto, kad se kupate na Žanjicama, ispod vas jedan ogromni potopljeni brod iz perioda posle Drugog svetskog rata. To je bila vežba, oni su tamo imali vežbu jer taj brod je potopljen i ronila sam kroz taj brod. Tako da je to potpuno ludo iskustvo, zaista. A to je zaista onako crno i sve? Ne, to je, imam čak i slike i film sam snimila ronilački, to je stvarno posebna priča. To morate, zaista da volite i da budete avanturista, ja sam žešći avanturista i zavisnik od adrenalina. Reci mi, jesi li ti vozač? Jesam. Šta to opasno? Vozim Renaulta Senika, sad trenutno, pošto je Renault moj sponsor, odnosno ja sam njihov zaštitno lice i na to sam jako ponosna. Kako izgleda tvoj vozni park u istoriji kad se vraćamo? Pa krenula sam od Jugića, mislim, vozila sam prvo 2 Jugića, pa onda Opela Corsu, pa posle toga Peugeot 406, pa nakon toga Punta, pa onda Fiat Stilo i evo sada Renault Senika. Reci mi što slušaš od muzike kad voziš? Slušam hard muziku, slušam heavy muziku, vjerojatno to niko ne očekuje, ali vrlo često slušam Metallicu, Him, Evanescence. Slušam muziku koja me ili opušta, mislim, imam neke te diskove sa nekom ambientalnom i naravno Billy Idol. Još jedno pitanje za kraj, vola bih da ispričaš slušalcima Automedije jednu od anegdota koja ti je ostala u sećanju, koja je isto onako slatko nasmeješ kad se setiš. Pa bilo ih je zaista puno, mislim, sad kad bih krenula da ih ređem, ali jedna od anegdota je da je došao jedan dečak na moj koncert i da je tražio autogram i da ona mi je neki papirić zgužvan i onako u milimetrima, znaš, nisam mogla da se potpiše njemu neki od cigareta sa poda, verovatno sa ulice uzeti. Ja sam rekla, sine, donesi mi neki drugi, mislim, bez veze da ti na ovom pišem. Kaže, ne, nema veze, ja ću to da prepišem kod kuće. Tako da, stvarno mi se svašta interesantno dešava. Slušali ste Automediju. Produkcija B2B Interaktiv medijska grupa.